I htjelo treba di ljudi, dobrodošli ljudi u novu epizodu Brdojitog Balkana. Kao što se sjećate, u prošloj epizodi smo ljudi kupili novu njivu, tako da ljudi, konačno je došao vreme za žetvu, konačno je došao vreme da krenemo sa novim kombajnom, da vidimo kako naš novi klas dominator radi u njivi. A preuzno će klip, obavezno ostavite taj like, subscribe, a mi prelazimo na posao, jer imamo dosta da vršemo. Evo nas ljudi, tu smo, idemo prvo da pripremimo traktor i prikolicu, da nam to bude prvo spremno. Radit ćemo žetvu prvo na onoj novoj njivi, pošto je ona dalja, radit ćemo na njoj žetvu, pa onda kad završimo njoj, onda prelazimo od ovu ovdje njivu koja nam je odmah pored farme. Samo da otvorimo lepo garažu i da zakačimo prikolicu i otaramo prikolicu tamo kod one njive. Iako ja mislim da bi možda čak i moglo da stane kako se zove sve u bunker od kombajna tamo s one njive, ali ajde, za svak slučaj bi to da kako se zove pripremimo, nema veze sad ono da može, da ne rizikujemo sad. Lepo oteramo tamo traktor, sad će vidjeti samo gdje ćemo ga ostaviti. Možda najbolje da ga ostavimo ovdje ovako ovdje pored. Tu ga ostavimo i neka stoji tu, neće smetati. I onda idemo ljudi po naš novi kombajn ljudi, klas dominator. Znači... Sad treba malo da se samo ja naviknem na širinu kedera, pošto ovaj keder širi od onog zmajevog, tako da malo će trebati vremena samo to da se naviknem, a ostalo je sve ok. Malo je brži ovaj kombajn od zmaja, ja mislim da je zmaj išao negdje oko 20 na sat, ovaj ide 25, malo je brži, sad ne znam koliko brzo vrše, ali dobro, sad ovimo mi jer nama upaljena sečka, ja ne znam, aj sad će ukrenut pa će vidjeti. Oj mama! Vidi ovo. Joj, jel ide sad auto? Ne ide, dobro. Ništa, palimo ljudi i krećemo polako sa žetvom. Sad ću vidjeti da li upalja sečka. Jeste upalja sečka, odlično. Upaljena mi je sečka i krenuli smo ljudi sa žetvom. Kao što možemo vidjeti, dosta je glasniji kombajn kad radi ovako žetvu nego kad ide ovako normalno po putu, ali dobro, vidite kako izgleda iznutra. Ovdje je obrtomer, ide na nekih 2200 obrtaja, ovdje vamo sve ove gluposti i to je to. Evo nas, stigli smo do kraja njive i već imamo ton u bunkeru, to kažemo sasvim dobro, dosta roda imamo ovdje. Već je 20% bunkera napunjeno, možda čak i ne uspije da stane na ovaj bunker sve s ove njive, ali dobro, nema veze. Inače, jako mi se sviđa oblik ove njive, kako se zove, jer onako, baš je onako perfektna kocka, što bi se reklo, znači baš ono lep oblik i nema ništa da nam smeta oko njive, kao na primjer tamo na onoj našoj njivi što je na dnu njive, ima kako se zove ono drveće, ili pored njive ona tuđa njiva koja nam da kažem pomalo smeta. Ovdje, znači ovo jedina njiva ovdje u ovom okrugu, dobro, ima tamo njiva iza, ona je odmaknuta, ali uglavnom nema ništa da nam kaže ovo previše smeta. Ovdje drveće smo koje nam je smetalo, koje sam mislio da će nam smetati, sam sklonio, a i sigurno bi nam to drveće smetalo, tako da smo njega sklonili i sad više apsolutno ništa nemamo da nam smeta. Ovdje, kao što možemo, imamo banderu, ali ona nam za sad ona ne smeta, tako da i vidimo da je ovaj kombajn skroz dobar, ono, i hitar je po kretanju, ono, brzo kreće, brzo staje, brzo se okreće, ono, baš je onako, što bi se reklo, elastičan kombajn,
Morate, dobro, sad ne možemo sad testiramo kočnice baš na ovoj njivi, pošto ova njiva je na ravnici. Kočnice ćemo najbolje testirati na onoj drugoj našoj njivi, to jest onoj što smo drugoj našoj njivi što smo do sad imali. Na njoj ćemo najbolje testirati kočnice, do sad vidimo kočnice da rade perfektno, znači staje kombajn u mestu, ono, čim stize kočnicu, on odmah staje, znači kočnice su ovako da kažem na ravnici dobre. E sad za nizbrdo ćemo vidjeti kako će stajati, ja se nadam da da dobro koči, da neće imati problema, čak sad ne znam koliko brzo je vrlo onaj kombajn zmaj, koliko on brzo vrlo, vidimo da ovaj vrše 10 na sat, sad ne znam koliko je taj onaj naš zmaj vrlo, kojom brzinom, ali ja mislim da je brži ovaj od zmaja, čini mi se da je negde možda išao 8 na sat zmaj kad je vrlo, tako da ono. Evo, znači već smo ljudi odradili, da kažemo, pola njive i 74% bunkera nam je puno. Znači, ne verujem da će nam stati ovo sve u bunker, ali dobro, vidjet ćemo opet. Ono, ne znam li sam još. Vinjam se, ljudi. Inače, ne znam šta mi je u zadnje vreme, u zadnji nekoliko dana, znači neki kašalj me uhvatio, ja ne znam šta mi se dešava, znači ne mogu da čitac iz kašalj, ljudi, nikako. Znači, ubi me kašalj, znači nije normalno, dobro. Pa ja ću uskoro ozdraviti. Da vidimo sad da li ćemo napuniti bunker sa ovim prolazom ovde, ja se nadam da hoćemo, ali opet vidjet ćemo, ja mislim da ovaj bunker staje manje malo nego u zmaja, u zmaja je stajalo 5 tona i 600, ovaj staje 5 tona i 600 staje u zmaja, ovaj staje 6 tona i 200, da, znači više staje ovog, zbunio sam se, ja sam mislio da je više u zmaja staje, ali ne, ipak staje ovde više. I kao što možemo vidimo, već smo polako li sigurno skoro napunili bunker, a otvorit ćemo levak i idemo polako još da vidimo da napunimo mi to. Ajde još malo, e to je to. Napunili smo ljudi bunker, 6 tona i 200 imamo za sada, još nismo završili skroz, ali dobro. Ovo ćemo sve iz ove njive izvučiti u prikolicu, pa ćemo vidjeti koliko ćemo dobiti od ove njive. Ja mislim da ćemo dobiti negdje oko 7 tona. Evo ga. Sipamo to tu, gaći ćemo Belorusa ostaviti, idemo bi u kombajn. Palit ćemo ponovo ovaj. Vidite kako brzo vrti ove vitlove, ovo je korono, vidite kako vrti brzo. Ja mislim zmaj da je dosta sporije vrtio vitlove, ovo je baš vrti vitlove, dosta brzo. Tu kako vrti ljudi ovo, ovo vrti sunce ti 300 sat, uvuče čoveka sa menjega kodišta. No dobro, evo nas, krećemo ljudi, izručili smo bunker. I krećemo polako dalje sa žetvom. Kao što možemo vidimo ide, znači sasvim brzo. Znači ovaj naš klas je zverina od kombajna. Zverina ljudi. Vidimo da kočice su ludačke ljudi, staje u mestu bukvalno. Za razliku od zmaja, zmaj nikako nije htio da se ukoči. Ovaj je znači koči u mestu. Dobra, evo već imamo ljudi 800 litara ili 800 kila. Evo ga, već imamo tonu. Znači, nije oko tonu i 200 možda ćemo imati. Tonu i 183 imamo, kako se zove, ostatku, kažemo sad je lepa količina i vidimo da je ovaj kombajn baš brz i u rikvrc, ide 15 sat ljudi u rikvrc, baš brz kombajn.
Ali dobro, ništa, idemo ljudi dalje. Završili smo sa žetvom ove njive, sad ćemo biti da sklop, da vratimo je levak nazad na njegovo mjesto, da ne bi... Uj, mama, ušće, koliko je bilo blizu da nas udari. I sad i gleda uopšte da li ide neko iz. Do, ne vez. Ne, ali ima sirenu. Ima sirenu, samo što se jako slabo čuje. Dobro, završili smo ljudi žetvu jedne njive, idemo u drugu. Sad ću vidjeti samo da li možemo mi proći sa i kombajnom ovuda, pošto ovaj keder dosta širi od onog zmajevog, a sa zmajem smo se mučili da proćemo ovuda. Ću vidjeti, op, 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 op. Ok, možemo malo desno. Dobro, prošli, prosjeća pa je sada januar mjesec, pa nema lišća, pa možemo da vidimo mi tu nešto, fuck. Vidjet ću čak ljudi da isjećemo ovdje par drveta što je usput, da mi ne smeta ovdje pri prolazu, jer kao što možete vidjeti, znači jako imamo problema sa prolaženjem. Dobro, krećemo ljudi dalje. Vidimo, znači kombajn odmah kreće, ovdje se zmaj ljudi mučio bukvalo da krene kada upalimo. Bukvalo treba mu 100 dana da krene, a vidimo ovaj naš klas. Kreće ljudi kao ništa, znači kao da je ravno. A dobro, evo ga, stivimo, odradili smo ovaj ovdje deo. Ćemo da krenemo ovamo, samo da se okrenemo lepo. Evo ga, to je to. Krećemo ljudi nizbrdo, konačno krećemo pustavom klasa u njivu koja je, da kažemo, ekstremnija nego malo pre, ona malo pre je bila ravna, ova ovdje brdovita njiva, sad će vidjeti kako će da ukoči dole dnu. Ja mislim da će ukočiti bez problema, jer ono, ipak je ovo novi kombajn, ima bolje kočice i tako dalje. Inače, šta sam provalio, a stvarno to nisam znao, a sam provalio kada sam prodavao kombajn onog zmaja, da je onaj zmaj težak 11 tona ljudi. 11 tona je težak onaj zmaj bio, a ovaj je težak negdje oko 9 tona. Tako da 2 tone je ljudi teži zmaj od ovog kombajna. Ja ne znam kako, jer je ovaj kombajn čini mi se da je veći od zmaja, ali kako je zmaj teži od njega za 2 tone, stvarno mi nije jasno, ali je uglavnom pisalo je 11 tona, 11 i nešto tona da je težak zmaj, a ovaj je težak 8,9, ako se ne varam. Znači skoro 9 tona je težak ovaj kombajn. Tako da ono... Evo vidimo, kočice rade odlično za sada, iznad ćemo da se uzimo, da se okrenemo ovako. Da vidimo sad vamo, da li će ukočiti. Evo je, staje. Do, stoje ljudi odmah, vidite, u mjestu. Evo, sad ćemo ovamo da idemo, pa ćemo provoditi ukočivo. Evo, opa, vidimo, nismo čak ni stigli do kraja njive, ukočili smo. Da, definitivo ljudi, ovaj kombajn ima mnogo bolje kočice od... Zmaja, sad će vidjeti kako će ići uzbrdo. Kočice znači ima bolje. E, ali sad uzbrdo kako će ići. Da li će ići lošije od zmaja ili šta. Evo sad vidimo gdje je 10 sat, znači 10 pusta uopšte. 10 sat ide pun gaz, znači vidimo obrtaje su na neki 2100, 2200, evo. Nekad i dotakne 2200, evo sad je prešlo 2200, ali dobro, još nismo došli do ovog strmijeg dela, što bi se reklo, tako da evo stižemo sad i do tog strmijeg dela, evo da li će usporiti. Ja mislim da onaj naš zmaj, prethodni kombajn je možda bi usporio na 9 na sat, sad će vidjeti ovaj kako će raditi. Evo i ovaj je isto bio malo usporio na 9 na sati i odmah je vratio, znači bukvalno usporio na delić sekunde, nije ni na celu sekundu. Znači vidimo da ide dosta bolje ovaj kombajn i uzbrdo, kao i nizbrdo, znači ide dosta bolje od zmaja, normalno, za njegovu cenu mora ići, jer ovaj kombajn ljudi koštao je 60, ako se ne varam 62.500 evra, a zmaj je ljudi koštao novo 30.000, tako da ovaj ljudi kombajn ipak duplo skuplji. Duplo skuplji ili skoro duplo skuplji od ovog od zmaja, tako da ipak mora da opravdava tu cenu.
Naravno, kao što može vidjeti, iznutra je dosta i moderniji od, od onog zmaja. Ipak, dobro, opet je onaj zmaj, ono, ne znam, 80. godište ili koje već. Dok je ovaj ljudi, ja mislim, negdje 95. ako se ne varam, nisam siguran. Vidite, čak i ogledala mu rade, čekaj, gdje sam vidio. Evo, vidite, čak mu i retrovizor radi, wow, ljudi. Dobro, možda ovako, vidite, ovako kad okrene malo više ne radi, a ovako kad gledamo da radi. Ali ovaj vamo, i ovaj vamo radi, wow, braći. Čak i ovaj ovdje retrovizor mu radi, prilično. Ja sam u neverici, ljudi, čak i retrovizori radi. Ovaj kombajn je baš dobro urađen, kao što možda ima, evo vidite, čak i koči, odlično, ono, koči, znači staje u mjestu, ljudi. Ali dobro, evo, znači, sad će biti pun bunker uskoro, vidite kako staje to, vidi, bega, vidite, i čak i u rikvecu koči. A još malo, evo ga, bunker nam je pun. Idemo da vratimo samo ovaj kombajn malo ovamo da možemo da nateramo Belorusa. Ugasit ćemo kombajn, povući ćemo ručnu i idemo po Belorusa. E sad, Belorusom ćemo vidjeti da odemo s ove vamo levo strane, nećemo kroz farmu, nego idemo vamo, jer nam je ovuda bliže, kako se zove. Ovuda, znači vidit ćemo, sad ćemo vidimo samo kuda bi ti, kuda bi, oj mama! Ne vem, sad i ovuda će vidjeti. Probamo ovuda gdje je ovo jezero, probamo tuda. Da imamo kuda proćemo, ja se nadam da imamo, ali opet nemam pojma, ja nisam nikad ovuda išao. Ali dobro, ja mislim da ćemo uspjeti ovuda izvučevo. Oj, mama, koliko se muči naš Belorus ovdje, vidite mi ovo ljudi. Belorus znači muči se sa čovjek može, okej, evo ga, ide. Ovdje je utvrdica, kao što možemo imati, idemo trećom sporom. Trećom brzo sporom, što bi se reklo, znači na reduktoru spora na mijenjaču brza treća i vidimo da vuče nekako, malo se muči, ali ide. E, da, vidi, skoro nam je puna prikolica. Skoro nam ljudi puna prikolica, trebali bi to da izručimo na farmu. Čekaj, duzemo da upalimo kombajn, da izručimo koliko god može stane ovaj. Evo, to je to, ne može više stane. Ne, sad idemo da izručimo tamo naš kokošinjac ovo. 8 tona je ljudi stajao prikolicu. Idemo da izručimo da ću daš kokošinjac ovo sve iz prikolice, pa ćemo onda da se vratimo da izručimo ostalo. Nisam znao da je prikolica skoro puna, znači prikolica je ljudi bila skoro puna od one tamo male njive, što je dokažemo sasvim dobro. Sad će vidjeti samo na koju stranu nam je ovo namešteno da izručuje se, ja se nadam da je na desu, ali opet čekaj da ima, aha, okej, ovo ne mogu da izručim, sad znam zašto. Čekaj, možda moram ovako što bliže vamo da probamo. Malo je ljudi zeznuto s ovom prikolicom, jer treba izgleda naterati baš poprilično blizu da bi moglo da se izručuje, tako da moramo sad ovako da je probamo nateramo. Op, malo, znači ovako da je nagazimo ovo. Evo vidite, bukvalno i sad mi odmah izbacilo. Joj, fuck you. Dobro. Znači moramo baš poprilično blizu da teramo ovo ovdje da izručujemo, da imamo koliko imamo mi ovdje. Ovdje staje, ja mislim, 20 tona, ako se ne varam, ovaj silos, tako da ne znam da li će uspjeti sve da stane. Ja se nadam da hoće, uspjela je sve da stane, odlično. Tamo ćemo i ovaj ostatak što budemo dobili od ove gljive. Izručiti još da bude puno, to tu povećali smo broj kokošaka na 300, tako da imamo sada 300 kokošaka i imamo jaja, to jest imat ćemo jaja više. Uglavnom, ovo imamo, vidi, sad sam se zrznuo, ne vem, zajedno krenut ćemo se ovako, moramo malo pogasiti krupši njivu, oj, stadi! Evo ga. To je to, ostavit ćemo Belorusa ovdje, palimo klasa ponovo, da izručimo
ovaj ostatak. Moram spustiti vruću da možemo da krenemo malo. Ali dobro. Uskoro ljudi, sad je januar mjesec, znači u novembru će biti opet jaja, tako da do novembra mjeseca nećemo ništa apsolutno zaraditi para, imat ćemo oko para do novembra mjeseca. Tako da morat ćemo nekako da se strpimo za pare, znači do, nećemo moći ništa kupujemo do novembra mjeseca jer nemamo ljudi para. Znači što imamo, imamo, nema, znači sad nam je samo da posebo ove gljive što imamo i to je to, da čutimo do novembra i da trpimo sa ovoliko para ništa, znači nema kupovanja. U novembru mjesecu ćemo zaraditi neke pare, koliko će para zaraditi ne znam, to zavisi od jaja, koliko će biti jaja, znači to zavisi od kokošaka, da bolje kažem, koliko će biti jaja. Tako da i vidjet ćemo ljudi da proširimo ovaj naš plasteljik, da vidimo prodamo ovaj, da kupimo veći. Jer kako se zove ovaj, da kažemo je mali. Možemo mi neki malo veći da kupimo, naravno to nećemo sad raditi jer kao što znamo, kao što vidimo nemamo para. Tako da ćemo to najradije raditi u novembru mjesecu kada budemo zaradili nešto para, znači uzet ćemo neki veći plastenik ili staklenik, vidjet ćemo šta ćemo, ali uglavnom uzet ćemo nešto veće da možemo da zarađujemo više i od toga, ali dobro. Evo, krećemo ljudi, posljednji red ovdje, znači tačno obuhvata ovo koliko je ostalo, znači moram čak i, malo je preskočilo, čekaj. Moram čak malo i da pazim ono, kao što možemo vidjeti, znači moram pazim da ne bi preskočio i opet preskočim jer je baš poprilično široko ostalo. Ali dobro, evo ga, to je to. Inače 6 metara je keder i opet nismo uspjeli da uhvatimo do kraja, ali dobro. Evo ga, idemo ljudi, polako li sigurno. Posljednji red, već imamo 2,5 tone, skoro dok možemo sasvim ok, ali gleda da nećemo uspjeti ovdje da obuhvatimo celu širinu jer ovdje je vidimo da se širi, tako da nema ništa, tako druže, ili možda ima, evo ga, čak i obuhvatamo, jebate, ja mislim da nećemo obuhvati, a on u stvari obuhvata. Dobre, ovaj klas je ljudi zverina. Ništa, otvaramo opet levak i imamo već pola bunkera koji ljudi napunili. What the fuck. Ok, to je to. Završili smo sa... čekaj, moram da skrenem da ne bi udario prikolicu i opet ću udariti prikolicu. Oj mama, čekaj, evo ga. To je to. Zvrćemo još ovih pola bunkera što je... što smo imali ovdje, ja se nadam da će stati u prikolicu, čak da povučem ruču da mogu da izađem iz kombajna. Zna da neće stati. Neće stati, ostalo mi ljudi 755 litara, wow brate. Znači nevrica brate, nevrica. A dobro, nije da li ja mogu da prođem uda između ovih. Oj, koji sam ja doktor? Koji sam ja doktor ljudi? Vidite ja, koji sam ja doca? Ma ja sam doca ljudi. Sad ćemo izvući ovaj ostatak ovdje. Pa ćemo da idemo... Oj, ne možeš više da stane, a? Bravo, ti ga bravo. Dobro, morat ćemo ljudi da ostavimo kombajn ovdje. Čekaj, u stvari, natjerat ćemo kombajn ovako. Da kad... kako se zove... Natjeramo prikolicu tu. Pa natjerao, o pa vidi ja mogu da izručujem s ovim, odlično ljudi, mi ovdje možemo izručiti odmah, odlično, odlično, ja sam mislio da ne možemo, pošto sa zmajom nismo mogli da izručujemo, nismo mogli da izručujemo u silu s ovim, izgleda da možemo, to jest možemo, tako da ovo je GG, znači ljudi, ovo je GG, vraćamo ljudi nazad kombajn u njegovu kućicu, znači na njegovo mjesto i to je to otprilike što se tiče
nas i našeg posla na danas na farmi, idemo po Belorusa, palimo, znači imamo ljudi pšenice, znači, joj, evo, pomoćno zakašnje malo, znači imamo pšenice ljudi, znači, za kokoške možemo da razložimo na 500 kokošaka, a ne na 300, a dobro, nećemo za sada ništa proširivati, jer sam ovo ovdje preskočio i gleda, ili ovo trava, nemam pojma. Uglavnom, kako se zove, šta sam sad treba kažem, da, znači imamo, znači, pšenice, evo i u silosu, čak sad ćemo imati, znači imamo 3 tone, sad ćemo proverimo ono vamo da li je puno tamo kod kokošaka, 19,5 tona, znači 19,5 tona ljudi staje, nije 20 tona, nego 19,5 tona staje ovdje, da li ima jaja, ima skoro dve palete, što je odlično. Znači 19,5 tona ima tu i ovdje ljudi imamo 11 tona, yeah, imamo ljudi 30 tona pšenice, ono. Možda proširimo kokoške na 500 komada komotno, ali dobro, nećemo za sad to raditi jer ne znam koliko ove kokoške jedu, za sada proširivat ćemo tako malo po malo, nećemo sad odjednom proširiti sa 300 na 500 jer ne znam da li će imati dovoljno pšenice. Bolje mi je da tako pomanje proširujem, posebno sad zato što nemam para baš da bi kupovao hranu ako slučajno zafali kokoškama. Tako da, a i ne bi baš da sejem sve u pšenicu, znači obe njive da sejem u pšenicu, nego ću nastaviti ljudi da sejem samo ovo ovdje, njivu kod farme. U pšenicu, a ona tamo druga njiva vidjet ćemo šta će sejati. Uglavnom, ne planiram baš da sejem sve u pšenicu jer ono, malo da mešamo što bi se reklo. Ali dobro, ja mislim da ove naše kokoške jedu sve, ako se ne varam, sad ćemo da vidimo to. Jedimo i to, aha, vidimo da će jedu pšenicu, ječam i šta je ovo? Ovo je, kako se ovo zove, čedimo šta je ovo? No, ne znam kako se zove, ovo je sork, taj ovo sunce ti kalajsano, znači jedu ovo, ovo i ovo, a šta je ovo? Znači možemo na onu drugu njivu da posemo ovo. Ne znam šta je ovo, ali dobro, možda bi mogli ovo da posemo. Ali opet, ne znam i sam, vidjet ćemo, možda ipak posejemo soju, pošto da vidimo, najbolja cena soja je 3500, a de kanola nam je ovdje, 2100, da, definitivno ljudi, ćemo da posejemo soju na onoj drugoj njivi, na onoj našoj novoj njivi ćemo posejati soju, a na ovoj ovdje ćemo posejati pšenicu, tako da nećemo sve u pšenicu jer ono, šta će na doliko pšenice, evo i sad imamo poprilično pšenice, evo 11 tona i 200, to je 11 tona i 100 i ovdje imamo 19,5, to je znači 30 tona i 600, bukvalno, to je znači brdo, znači pšenice, za sad nam pšenice više ne treba, tako da ćemo sad sejati tamo, a tamo soju. Ništa ljudi, odlušamo ovu epizodu, da vas video klip, ako jeste obavezno stavite taj like, subscribe, a mi svi neko sljedeće klipu, lepo vas ima i čao.